Inače, pošto smo juče saznali da sam trudna, a danas je Anđi rođendan, mislila sam da mojima saopštimo tako što ću Anđi na majici napisati srećan rođendan tetka ili tako nešto. I sad sam u dileme, evo sašla sam majicu, ne znam da li da pišem direktno na majicu ili da napišem na papiru koji će biti ušiven. Ne znam, baš sam u dileme. Tako da, ne znam. Moram to da se rešim. Očigledno me radi na dilemu, tako da bit će mi ovo težak zadatak. Inače, sad smo rekli njegovima, oduševili su se, šteta što nisam snimjela, imam samo 9% baterije i ne mogu da verujem da sad kad mi treba nemam bateriju, znači poludela sam. Javili smo i njegovoj sestri koja je počela da plače, ona je također trudna i mislim da je već drugi, treći mjesec, tako nešto. Tako da će u principu njegovi roditelji u isto vrijeme dobiti, mislim u isto vrijeme, u veoma malom razmaku dobiti dva unučeta sljedeće godine, što će biti fantastično i to je to. Evo je majica. E sad ne znam da li da to bude papir koji će biti ušiven ili da napišem, pošto nemam nigde belog prostora, možda da ovdje napišem ovako ukoso, ja ne znam. E, evo ga Anđin poklon. Na kraju smo rešili da stavimo ovako. Čekaj, sad moramo ovo pomerati. Srećan rođendan tetka. Samo tako piše, unutra su dve majice i onda smo zalepili ovo. I preko toga brdo poklona da ne vide odmah. I sad ćemo to sve lepo da upakujemo. Evo ga. Eto. Malo si napravila tenziju, ljubavi. A? Pa šta onda da radim? Ajde, požuri, a**usta! Ajde, gore je pizza, stvarno. Ajde, na brzinu, samo otvaraj. Ajde! Ja sam mislila da si nešto ušila. Poruka je kuhla. Ušila sam nešto, vidjet ćeš poslije. Jer je kovo 8. Jel 13 puniš? 13 godina. Dobro, da nisam pogrešila, ajde. Šta 12, nemoj da lažeš. A, za malo tortu da se bori. Donali smo tortu. Ja se već upočila. Neko će upati ovu ideju. Ajde dalje, evo Harlampije, vidi kako je. Hoću u kutiju Harlampije. Jaj, sad imam umice, ma šta mu... Joj, vidi što je, joj, god zapravo. Zorica, šta sam ja dobila? Čekaj, to... A, to su one jedne. Ne, skoro. Da. Jel to za kupanje? Jeste za kupanje. Da. To je samo za dupe, moraš da... Više mi neće ići dva kupat. Vidi, ovo sam ti iskombinovala, gdje je ono? Ovo sa ovim, razumeš? Da. Ajde. Nisi ništa dobro. Ajde. Ništa nisi dobro. To je Mihajlo insistirao da... Da se okupavala. A? E, ti se sviđa? Kupim da se okupaš u ulica moja. Čekaj, ima tamo neka poruka na mene. Ti da dođe do toga. Stvarno. Stvarno. Ptice. O, imamo četku. Jebote. O, vidi ptice, jebote. Ogledalo? Mirror! Umri mirror. Što ona ti dobila mirror? Srce! Ti me snimaš ovakvu? Super si! Ima... Sad se pokusnila. Samo imam... Kako je dobro. Je lep ja sam. Bude mi neko ovo bolje polonio. Ma joj! Ila sam skontala šta je! Sad skontala! Jesam! Jesam! Ja se izvinjavam. Sveta šta je! Šta je? Ja šta mi lačeš? Majka!
ti se želja, baba. Samo to. E, to je majica za koju smo hteli preko nje da ti napišemo poruku, ali to je bilo najmanje široko što sam mogla da uradim. Tražila si 3XL, to je XL. Znači... Napravila si nije, barem još jedan broj veći s obzirom za ovo razdelje. Htela si tege, belo. Ajde, tamšite. Bravo. E, hvala. Šta je? Teodora, neka... Mama, ti izgorela pica? Šta je? Samo što ne, sad će ti izgori skroz dačka. Šta će ti da pročitaš? Ja, pa se sreću. Ti će jedin. Hvala. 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 Sunce ti poljubim. Ne čujem. E, sad te čujem. E, mi smo došli ovde, ali nisi videla Anđin poklon, znaš kako mi žao? Nema veze, slike pa mi pošaljem. A kad možeš da vidiš? Pa ne znam, ne bih mogla na internet iskreno. E, možeš sad, čuti, e, možeš da uključiš sad net? Mogu, ajde. Ajde, evo sad ću da slikam pa ti šaljem. Ajde, evo. Ajde, zovi za minut, ajde, čao. Može, čao. Čao. Hihihi. Sad zabe telefon, da. Pogledaj ovo. Vidi, neće ti se. Prvo samo stisni. Pa stisni ga ti, jebote, neće. Šta? Ej, Maki. Halo. Maki, jel me čuješ? Da. Jel ti mene zezaš? Ne! Stani, stani. Ajde da tapšemo da... da. Čuti da čujem. Kaži. Čekaj, nisam razumio. Ti si to napisala Anđi? Pa daj, da sam tebi napisala, isto ti dođe. A, čekaj. Znala sam, ja sam ti. Daj, divno. Hvala. Ne verujem! Maki! Bravo, Maki! Joj, divno! Pa znaš još nešto? Ne! A to ti pokazuš što sam ja kupila? Da! Maki, je trudan! Trudan si! Da! Joj, divno! Bravo, Maki! Dobre! Hvala! Ne mogu da verujem! Poslađem petka! Da! Joj, bravo, bre! Da, pomognu ću za sutra! Joj! Da zapam! Nema veze! Ajde, Ne bre, ima još svećice. Još svećice i Milina, bože. Svećice da nismo zaboravili. Kako ovo izgore za 2 sekunde je? Ova treća nije ni gorela. Prva se ona zapalila. Ljudi. E? E, ajde. Živiš ti, živiš ti, živiš ti. To ti žele drugovi, drugovi, drugovi.
Iskra bila, živela, živela, iskrica nam bila. Živela! Duvaj! Ajde, duvaj! Nego zamisli želju! A onda moraš da zagrizeš tortu. Deset! Ajde, ajde! Zamisli nema njih! Šest! Pet! Četiri! Tri! Dva! Jebite se, vi ste svi 10 sekundi, šta da zamislim za 10 sekundi? I tako, moram priznati da nije bilo lako da smislimo kako i šta. Mnogo mi je žao što nismo mogli Mihajlove da snimimo, to bi bilo baš providno. Posle kad smo hteli sestru da snimimo, kasno smo skontali i meni je bilo ono 6-7% već baterija, tako da ništa nismo snimili, ali toliko su bili slatki. Inače, htela sam da kažem da jutro sam imala prve mučnine, tako da je divno što smo skoro kupili i novu dasku za WC šolju koja ovako ima ove palma motive, tako da uopšte mi nije teško kad povraćam, baš mi je super nekako gledam neku more, super mi je. I eto, to smo hteli da podelimo sa vama. Možda je prerano, obično svi čekaju, ne znam, treći, četvrti, peti, šesti mesec ili da se porode pa da kažu da su u drugom stanju. Mi to nismo hteli da krijemo, odnosno ja sam htela, Mihajlo kao daj brate šta kriješ i to. Mislim, nije kao da znamo mi to mnogo duže od vas, ono fazo znamo dva dana. Ali nekako rekao, ajde prvo da vidimo, da uradimo neke analize, nešto. Međutim, eto, mi smo vama to saopštili, bukvalno kad smo mi saznali, tako da. Me zanima na koji način ste vi, drage moje žene koje gledate ovo, saopštile vašim muževima, porodici, da ste u drugom stanju, koliko ste smišljale, šta ste radile, kako ste im saopštile. Eto, to me zanima. Mogu da pišu i muževi koji su bili deo takvih priča. Pa eto, pišite mi u komentarima, baš me to zanima. Zato što realno nije lako saopštiti, mislim, tako važnu stvar. S druge strane, ono, ima toliko ideja i nisu lake ošte za sprovođenje, ono. A i htela sam da bude nešto drugačije, da ne bude neka trula fora, ono, kao... Gledala sam nešto na netu, svi stanu kao da se slikaju i onda kao kažu ko je trudan i tako to. To mi je bilo neko malo trulo, tako da eto, mi smo izabrali neku ovu varijantu i super ispalo što je Anđi bio rođen, pa smo neko uspeli to tako da iskombinujemo. I to je to. Hvala što ste gledali ovaj video, ljubim vas i pozdrav!